Nismo bili nikad zajedno. Jason Derulo, kažeš. Izvini, Jason Derulo. Pardon, moja greška. Ne je rečenica. Ne ni reč, ne je rečenica. Zovu na after. Da li bi opet bila s nekim iz ovog posla? I prvi put kad sam to radila, rekao je ne. Igor Nući. Zorija, brate, Zorija. Važno je da zoveš, važno je da zovem i da dođe. I naravno, kada dođe da razgovaramo o muzici, jer ni sa kim lepše ne pričam o muzici posljednje dve godine kad smo se upoznale, nego sa njom. Ona se pojavila na PZE sa pesmom Dom i pokidala je Iva Lorenz, dobro mi došla. O, hvala. Kako si? Dobro sam, naspavala sam se konačno. Bila si svima zanimljiva, dakle, bila si zabavna, pokazala si jedan kompletan nastup na ovom takmičenju, istupila si i čestitam ti na hrabrosti. O, hvala. Ali odmah na početku ću da te pitam, nisam videla najsjajnije komentare ispod polufinala i finala i za sve to posle treba mnogo hrabrosti. Aha, ja sam se upustila u Twitter kompletno tokom ovog procesa. Mm-hmm. Mislim da kogod žele se bavi mojim poslom, nekako to se dolazi sa time. Mm-hmm. I ja gledam po sebi u mom okruženju, ja prosto nemam neke ljude koje kače, bar da ja znam, sem ako nemaju neki pseudonim, loše komentare, i to ja uvijek idem po onome što je Julia Fox rekla na kraju dana u ovom svetu, kada se i zapošljavaš i sve pa ti svi gledaju tvoj background, to se odražava na njih. Ja volim konstruktivne kritike, tako da sam čitala sve komentare, i mislim da se videlo u tom finalu da smo dosta stvari promenile. Mm-hmm. Dokadriranje je isto bilo, sva što smo mi to nešto smislili, naravno ima mnogo takmičara pa ne može svako da dobije ono što hoće, tako da smo promenili neke stvari u koreografiji i prosto to je jedan jako veliki rad, meni je bilo jako drago da sam deo toga. Sad zvučim ovako kao politički korektna. Ali ne, stvarno mi je bilo divno i ne obazirem se na to što se toga tiče. Imam mnogo više lepših komentara nego loših komentara. Naravno, uvijek će da zapadne neki loš, ali prosto kad bi ja to pročitala i ne bi se bavila ovim onda što sam tu. Kada si naučila da radiš špagu? Špagu sam naučila da radim baš kod ove bake koje sam zvala, mene zvala tokom PZ-a, koja je bila u programu. Kod nje kući sam naučila. Kada? Pa sa nekih 8 godina. Ja sam trenirala umjetničko klizanje kasnije i onda se nekako to razvijalo i zdravljalo, i to je ono jedna stvar koju znam da sigurno mogu da uradim, a ja sam veliki ljubitelj špagi i drag kulture, tako da sam tela nekako da, to mi je bilo vrlo eurovizijski. Mm-hmm. Zaista jeste. Meni je žao što nisu svi uhvatili taj moment, ali je sjajan. Da, bilo je malo komplikovanije, imaju tu šinu, ali šina se nije pomerila u tom momentu da se tačno vidi taj moj slajd i pad u špagu, ali ko je primetio, hvala što ste primetili s te strane. Ali da, definitivno je jedan jako veliki izazov. Mislim da dosta ljudi ne zna šta se podrazumeva taj jedan nastup i tih 3 minuta. Mnogo ljudi ne zna šta podrazumeva muzička industrija. Ti si za to školovala, sada kome je već Iva zanimljiva, možda predlažem da pogleda onih 25 minuta od pre 2 godine kad smo nas dve razgovarale. Jeste, slatki počeci. Da, slatki počeci. A ono što se promenilo od tada do sada je pre godinu dana tvoj album. Jeste. Prvenac. Da, sad će Svitanje, godinu dana. Tako je. Mm-hmm. Divno je prošao i onda kao kruna tvog pojavljivanja i pokazivanja da ti želiš da ostaneš u ovome i da ćeš ostati. Mm-hmm. Mm-hmm. Eto te na takmičenju za pesmu za Euroviziju. Pa jeste, da. Meni je za taj album jako drago. Ja sam ga napravila nekako za malu Ivu, jer ja tokom svog odrastanja nisam imala puno pop muzike uz koje sam mogla da odrastem. Tako da sam žela da taj album bude nekako evergreen u nekom smislu. Jako mi je drago i stvarno nisam očekivala da će biti jedan od top 10 albuma na nekim različitim portalima na koje se ja ugledam. Tako da mi je to bilo onako divno priznanje. Mm-hmm. I jako veliki kompliment da sam postigla to što sam htjela, tako da s te strane ja sam srećna sa svojim prvom bebicom. Dakle, ono što si znala i ono što si sada prošla kroz praksu, nije lako. Uf, dosta se tu svašta se tu desilo. Kako to teorija i praksa, kako to ide? Šta sada znaš? Pa nekako ti smisliš nešto i onda moraš se okružiti jako dobrim ljudima. Ja stvarno imam sreće da sam okružena jako dobrim saradnicima koji su mi također i prijatelji. I naučila sam da kada i uđu neki sporedni ljudi, treba nekako da se potrudiš da i oni budu deo toga. Naravno, to nekad može, to nekad ne može, ali da se na kraju dana nekako potrudiš da budeš
ponosan na sebe i za neke male stvari koje možda mi malo zaboravljamo, da nekako osvestimo sebe da su i neki mali uspesi zapravo jako veliki uspesi. Dobro, gotovo je takmičenje, desilo se šta se desilo, Vila Ramonda i to, ali behind the scenes. Aha, šta te zanima? Šta je tebi bilo najzanimljivije? Pa meni je prvo bilo jako drago, pošto moja pesma ima nekako tri dela, ima baladu, pa brz deo, pa se konstantno menja. I ovaj, to mi bio neki strah da li će to ljudi razumeti, ali ja prosto mislim da u tri minuta može svašta da se desi. I onda sam ja prvenstveno bila oduševljena, jel te taj Twitter, nikad ne znaš šta može se desiti na Twitteru. Ovaj, i onda se desilo da je pesma bila u trendingu, kao samo od sebe. I to mi je kao bio veliki uspeh, jer ovaj, ja s te strane nekako nemam leđa, ja nisam glasačko telo, nekako sam ušla u to sve zbog ljubavi i prema Euroviziji, i prema toj bini i prema samom iskustvu da ja naučim nešto novo, tako da mi to bio ogroman kompliment. Stvarno je neka divna platforma na kojoj može svašta da se desi i interesantno je to kako kroz taj period, znaš, svi kao gledamo, aha, koja pesma je najslušanija, koja pesma, znaš, koja onda se nekako biraju favoriti i onda dođe taj live deo i sve se menja. Mm-hmm. I sve se menja i publika nekako dobija celu sliku i, ovaj, i iskreno taj osjećaj kad sam prošla u finale mi je bio nekako kao, još su nas prvo prozvali i ja kao, oh, ok, kao, idemo dalje. Ali behind the scenes je, da, zapravo niko te ne priča o tome, jako mi je smiješno, ali ti imaš dve nedelje da zapravo imaš probe i ti radiš i tu programsku šemu, znači mi radimo i ceo green room i nastup za nastup za nastupom. Prva proba ti je tonska, druga proba ti je iz vizuale, treća proba ti je celokupno, pa za kadriranje, pa onda imaš probu sa kostimskom i sa šminkom i onda ti ulaziš u tu programsku šemu da ti više nemaš vremena da bilo šta menjaš, što je jako komplikovano. Mi smo imali neke poteškoće sa vizualima, što je zapravo i publika primetila, ali šta da radim, ja sam dala sve od sebe. Ali da li te to učinilo nesigurno? Bilo je komentara posle prvog polufinala, mm-hmm, odnosno tvog polufinala, da ta pesma nije zaslužila da ode u finale? Pa meni je bilo jako žao što se tiče vizuala, što sam se oslonila na nekoga ko prosto nije ispoštovao taj dogovor do kraja. Jesi li imala potrebu da odeš u režiju da kažeš, čoveče, šta si mi uradio? Pa što se tiče vizuala, nije bilo do režije. Bilo je specifično do osobe koju sam ja odabrala da radi vizuale, na koje sam se ja oslonila, koja nije do kraja bila profesionalna. Ali na kraju dana nekako šta je tu je, radiš s tim što imaš. Tako da je to bio jedini moment da sam ja bila ufuzono, jao, ovo bih kao volala da promenim, ali sad je već prekasno i kao trebala sam malo više da pratim svoju intuiciju što se toga tiče, ali što se tiče režije, nekako razumijem da tu ima 28 takmičara i mi smo imali neke svoje ideje koje prosto i oni daju sve od sebe i mi damo sve od sebe i oni nam daju tu platformu, mi financiramo svoj nastup. Što inače nisam primijetila, dosta ljudi to ne zna. Govorili smo Đorđi Filar i ja ovdje o tome, dakle, da jako mali deo finansira zapravo RTS, a veći deo finansirate vi, izvođači, samostalno. Pa da, zapravo svaki nastup koji ti vidiš je samo financiran, da. Ajde sad ovako, ne moraš da pričaš konkretno o ciframa, ali sad ako želi neko ko nas sluša i gleda da se prijavi na tu Beoviziju, što on može da očekuje ispod čega nema ulaza? Koje cifre to u pitanju sad ovako kad sve i muzika i pesma i angažovati saradnike i računati da možeš da postaviš na scenu? Aj sad iskreno, najniža reci. Ti stvarno imaš ljude koji su, ja sam i pričala sa ljudima, imala sam divnu Angelinu koja je bila, s kojom sam pričala, Saru Jo, pričala sam i sa njom, pričala sam sa dosta ljudi. Ja mislim da ti treba da uložiš kao i svaki startup, koliko možeš da vratiš. U tom smislu gledam. Znači ti kao umetnik moraš da se fokusiraš na to da to pa treba da vratiš i da živiš od toga, jel tako, da. Tako da imaš ljude koji prosto, imaš neke ljude koji ne ulažu skoro ništa, ali je tolika konkurencija da ti prosto si primoran da ulažeš. I ne možeš da odeš tamo bez ičega, jako je komplikovano. Imaš neke stvari koje dobijaš od RTS-a, ali prosto da bi to bilo na nekom određenom nivou, zašto kažem da ne komentarišem više nikad ničiji nastup, ni za šta, jeste baš zbog toga što je to jedan jako veliki faktor ovog takmičenja i to je jako komplikovano za većinu izvođača, jer to sve jel te treba da vratiš. A to se vraća kroz nastupe? To se vraća kroz nastupe. Mm-hmm. Medijski dobiješ najveće pokriće koje ikada dobiješ u svojoj karijeri, to stvarno je prosto jedna mašina. S te strane ima ljudi koje, ovo da sam ja čula, ima ljudi koji su uložili 30.000, 15.000, ima ljudi koji su uložili 1.000, 2.000, tako da stvarno sve zavisi od takmičara i šta ti želiš i ništa ti ne garantuje. To je u stvari najveći problem, što ti kad uložiš tebi ništa ne garantuje da li ćeš ti proći, nećeš proći.
Meni je bilo drago što se ljudima dopala moja pesma i što sam ja i u finale prošla zbog glasova publike. Meni je to nekako, ja sam više očekivala da će od žirija proći, ali sam prošla na glasove publike za finale i to mi je bila nekako mnogo veća validacija. Uh-huh. I dobila sam i nekih 10-12 bodova od žirija, tako da to mi je bilo za mene baš veliki uspeh. Obzirom da sam tu jako kratko. A šta si sebi zamerila kada si prošla te dvije večeri? Šta si rekla? Pa dobra, ovdje sam baš pogrešila. Zamerila sam, evo baš to što sam se oslonila na nekoga koga nisam toliko poznavala za te vizuale. Mislim da sam trebala da idem više svojim intuicijom. Imala sam neku prirodniju ideju, iskreniju ideju za te vizuale koje su trebali da jedino video bim. I jedino što... Ja sam prosto taj osoba, meni kad udari adrenalin, i to sam baš pričala sa Bojanom i Davidom, nije trema nego tebe udari adrenalin. I onda kad te udari adrenalin, ti imaš tih 3 minuta da nekako dođeš sebi, a to sve brzo proleti, da kao nekako, znaš, dok ti i dođeš i do vazduha i skapiraš šta se dešava i sve, mislim da sam razumela zašto se neki ljudi prijavljuju 2 put. Da, jedina stvar koju ću zameriti, a to je kada se spuštam iz stepenice, čuju mi se štikle i to me baš zabolalo. Da. Nisam tela da se čujete štikle. U polufinalu se neću štikle, u finalu se čuješ štikle. Prijavit ćeš se još koji put? Pa ne sljedeće godine, ali bi ja voljela. Ja volim velike bine, tako da kogod mi da veliku binu, ja sam u zonu, idemo. Znači minimum novca koliko? 1000-2000. Pa da, da kažem. Ne može sa nula? Ne može sa nula, da. Ne može sa nula, da. Mislim, a pesma da... i to nismo pričale, šta znači studija? Pa ove godine je bilo jako puno autorskih pesama, tako da ako si ti sposoban i željen da pišeš svoju pesmu i da komponuješ svoju pesmu, onda te to ništa ne košta. Da, ako ti neko drugi piše, pa jedino ako će ti učini neku uslugu, što je normalno i divno, ali da, gledaj da pišeš sam. A si li stekla nove prijatelje nakon? Pa meni je bilo drago što sam dosta ljudi već znala unapred, znači znala sam i Teodoru i Đorđija i Filipa i i Henija i Relju isto znam od ranije i Konstraktu znam od ranije, tako da dosta ljudi sam već znala unapred. Ali mi je bilo jako teško u tom našem polufinalu, mislim da je bilo mnogo jače nego prvo polufinale što se tiče kao showa. Mislim da je prvo polufinale bilo više kao pevanju, mislim da je drugo polufinale bilo više kao finale. I onda je bilo malo teško nekako da gledaš sa te ljude koje se podjednako trude kao ti, kao ko će sada prođe, da li će neko prođe, neko neće prođe. I to mi je bilo nekako kako ja sad te neke ljude neću vidjeti sutra. Da, a ja sam se i mnogo vezala za ljude koje rade tamo. Imam neke divne momke koje su mi donosili stepenice da bi se ja popela da budem deo bine. I stvarno da njih nije bilo, da nisu svaki put bili u fazonu, ajmo Iva, ja ne znam, bez njih ne bi mogla. Interesantan moment su trubice u tvojoj numeri, naravno Under. On je tu zaslužen za celu priču. Zajedno ste radili na ovom projektu i to je ako pričamo o zvuku koji treba da ide na Euroviziju, zapravo domaći zadatak. A ti voliš zadatke domaće? Ja volim zadatke. Ja sam zato išla na Beogradsko proleće. Ja volim zadatke. Znači sve kako treba, neki zvuk koji je trenutno aktuelan i ovo je jedna numera koja bi mogla bar da se nađe na Euroviziji. Dakle, bilo je ove godine nekoliko numera koja god je izabrana bila bi, odgovorila bi na domaći zadatak. Pa da, u svakom slučaju, jeste to bila tvoja, ali jako je teško iz nule prikazati se publici i publika da te zavoli. I moram da ti priznam, ne znam da li si ti mislila malo pre na komentare na Twitteru, ali ja sam pričala komentarima na YouTube-u. Imaš i komentare na YouTube-u i komentare na Twitteru i komentare na Instagramu. To je 3 različite žanra ljudi. Da, ali upravo to hoću ti kažem. Jedna velika hrabrost za sve što si pokazala i bila si jedan od retkih artista koji su pokazali i da igra, i da peva, i da vodi svoj biznis. I... Meni je bilo najlepše što sam ja iskoristila celu binu. Upravo. Celu binu sam iskoristila. Ja sam videla kakva je bina, ja sam videla može se popne gore i divna Milica Cerović, stvarno je mnogo hvala. Ona je podržala tu našu ideju da se popnemo gore, jer sam ja rekla, pobogu, ovo ne znam kako se niko nije setio da se popne na binu, ali ja sam odmah rekla mi se penjemo na binu i meni je bilo jako bitno tih 700 kvadrata treba da iskoristiš. 700 kvadrata. Da, 700 kvadrata treba da iskoristiš i divnih 8 kamera i onda je malo tu komplikovano. Mnogo je lakše ako se ne pomeraš. To sam skapirala kroz cijel ovaj proces. To sam baš videla da su mnogi govorili zašto nisi pustila igračice da igraju ti da si stala i da si pevala samo. Ali vidi binu. Ali vidi binu. A vidi izazovčinu. Vidi binu, da. Ja sam nekako htjela da iskoristim celu tu binu i da Laza Steadicam ide sve vrijeme sa nama i ima taj one shot koji sam okačila, kako smo mi to smislili, ali ja potpuno razumem da neke stvari ne mogu u Srbiji. Nemaš da obiješ. Ne mogu u Srbiji. Ti imaš 28 takmičara. I u te 2 nedelje nisi svaki dan tamo. Ti imaš ukupno
4 generalne probe koje su u 2 dana, znači imaš samo 2 puta, jel te, u jednom danu, i onda imaš još par proba koje su samo čisto onako tonske kadriranje i to, ti nemaš, tu nema vremena da se sad desi sve što ti hoćeš da se desi. Onda bi bilo potrebno da se dode još mjesec dana, da se ne bi radila samo programska šema, nego da bi se i radio po jedan nastup za svakoga. Dobro, ti kao neko ko apsolutno poznaje muzičku industriju, koja si se školovala za to u Nemačkoj, da li onda smatraš da bi neka sugestija RTS-u bila upravo da pojača malo vremenski pripremu za artiste u budućnosti? Mislim da ima i veze i sa nama, ima i veze i sa njima. Ja mislim da ako si gledala druge programe, mislim od drugih država i druga takmičenja, ja stvarno mislim da je naš jedan od najviše zapaženih. I to stvarno jeste. I ove godine, znaš, nije lak zadatak ni Oliveri ni Urošu da odaberu toliko različitih žanrova kao što je bilo ove godine. Prošle godine je bilo mnogo alternativne ekipe, ove godine je zaista bilo sve za svakoga. I to treba odabrati i treba verovati u te ljude da će oni napraviti show. Znači, i oni su se oslonili na nas, isto koliko i mi na njih. Tako da s te strane treba, i mi smo isto jedna jako mala država koja, bože, mislim, gle koliko ljudi imamo koji imaju dobru kvalitetnu muziku. Znači, mi to nekako sve radimo zajedno. Ja mislim, sad će godine biti sve bolje, i one tamo sve bolje, i one tamo sve bolje. I onda ćemo vremenom nekako svi da se uvežbamo u tome da svi budu zadovoljni. Ali ja to kažem, to je kao pravljanje muzike. To je kao veza. Ti meni malo daš, ja tebi malo dam. I nećemo uvek svi biti srećni, ali bit ćemo srećni tim finalnim proizvodima. Znamo da je to bilo za većinu i kao nekako je bilo kako treba da bude. I što je onda savjet svima koji se prijavljuju za pozove naredne godine? Moj iskren savjet je: pomerite se što manje. Ali to kažem iz najbolje namere, zato što ćeš olakšati njima posao, olakšat ćeš i sebi posao. Gledaj da uvek ima nešto poruku. Ja sam znala da moja pesma mora da ima poruku. To je jako bitna stvar i na kraju dana stvarno ljudi slušaju pesmu. Jer kao može i tvoj nastup da bude i genijalan i sve, ali mislim, znaš, i Konstrakta imala genijalan nastup, ali i taj tekst je bio vrlo tada. Znaš, kao završila se korona, ona pere ruke i ona priča o zdravstvu i priča o Meghan Markle i to su bile jako aktualne teme tada. Lila Ramonda je jedna divna balada koja je isto, mislim, genijalna pesma koja ima toliko veliku gradaciju. Ja mislim da na kraju dana ljudi u stvari su vidjeli tu iskrenost u njoj. Šta misliš, ko je glasao za Teodoru? Ko je glasao za vas nove artiste? Da li ste priključila i ta starija publika? Ja mislim da jeste. Ja sam pitala, mislim da nije čak ni da starija publike. Imaš prosto ljude koje slušaju muziku i bave se muzikom i ljude koje samo to konzumiraju kroz radio i kroz neke druge, sad ako im neko nešto pusti. I ima taj neki period da kao, da negde sam čitala valjda kad napuniš 30, ljudi više ne traže novu muziku. I ja sam baš pitala svoje drugarice, ja rekao, jo bože, vidi ko se sve prijavio, kao super, imaću s kim da se družim. One nisu znale nikoga sem Konstrakte. I to su ljudi koji se ne bave muzikom i ljudi koji ne konzumiraju muziku. To su moje drugarice, jedna je preduzetnica, druga je naš kao pravnica, treća je ovo. I one nikoga nisu znale sem Konstrakte. I Konstraktu su znale samo zato što je pobedila pre 2 godine. Tako da to ti govori o tome da kao, eto, i Konstrakta je kao vratila tu neku publiku koju je gledala pre 2 godine, koja je zapravo publika mene, publika Filipa Balaša, publika Đorđija, publika Jelte. Tako da s te strane, i ovaj jedini muzički program u državi. Mi nemamo više muzički program u državi. Imaš Beogradsko proleće, imaš pesmu za Euroviziju i to je to. I nema dalje. Ovom numerom otvaramo priču o albumu Svitanje. Dopalo mi se u ovom albumu to što je više žanrovski, ipak. To mi je onako totalno interesantno. Što si vrlo predano prošla i prošetala se muzički kroz, čini mi se, čak i neke lične momente. A ne, skroz je lično, sve je lično. Nisu ko lični momenti, sve je lično. Lične priče. Dakle, tračak na Svitanje, 2 do 4 tenzije, udarci, hej, nisi više isti. Plešemo na afteru, Zima, moja omiljena. Vreme neka teče. A sve je jako lično. Da. A svaka drugačija. Evo, ja ću opet da kažem, Zima je totalno drugačija i ona je totalno kontra od svega što je. Da. Zimu ja zovem moj Beatles pesmom. Da, to je pravi evergreen. Da, ja sam jako volala, mislim, i dalje volim Beatlese. Imala sam obsesiju s njima s 13 godina i to je moja Beatles pesma. Da. Luka voli da kaže Lover. Taylor Koje Swift. Luka? Koje je Luka? Luka Butch Cassidy. Dosta saradnje sa njima upravo na radili albumu. Radili smo 4,5 pesme na albumu, ako se ne varam, tako nešto. Da, 4,5, tu smo negde. Ja kažem, Tračak nas, odmah se čuje da ste radili zajedno, a ti kažeš. A ne, nismo radili zajedno. Tračak nas smo radili
ali se, tako je, ti kažeš radila si sama, da. Ali ja sam ti prokomentarisala kako mi se učinilo muzički da se tačno osjeća druženje sa njima. A vidiš šta je zanimljivo, Lukin brat je baš za zimu rekao za jedan stih, naša sećanja su rasuta po letnjim noćima, i Lukin brat Dušan mi je došao i rekao, jao, to je Luka napisao. I ja rekao, nije, to sam ja napisala. Upravo, to se dešava na ovom albumu sve vreme. Ja rekao, ne, to sam ja napisala. Luka i ja imamo malo taj sličan, nostalgičan moment s te strane. Da, ali ja se trudim da, mislim, lepo si rekla, imaš ljude koji su izvođači, koje ja ako cenim, jer treba uzeti neku pesmu i pretvoriti u svoju, izneti je kao da je tvoja, to je jako veliki talent. Imaš ljude koji su muzičari. Ja prosto moram pišem nešto što je meni lično, da li je to od mojih prijatelja, od moje familije, od mene, ovako, ali ja mislim da iskrenost pobeđuje i mislim da se to dokazalo sa nekim i svetskim i našim umetnicima koji nekako, što su iskreniji, to duže traju. I to nekako ih i publika više voli, da. A ja gledam da nisam sama u tome. Jer kao... I nikada nisi sama. Sad hoću baš da prokomentarišem kako ti je tim uvek onako bezobrazno slojevit i bezobrazno ga ima mnogo. I onako da. Demonstrira moć, neko bi rekao preskupo, puno košta. A zapravo... A ono, mi snimali vokale iz pizzerije. U potkrovlju kod Petra Bobića. No reci mi, zašto 2 do 4 voli publika? 2 do 4, zanimljiva pesma. 2 do 4 sam ja odabrala kao pesmu koja je inače stajala u fioci jako dugo i zapravo bila na engleskom, zato sam je izbacila na engleskom. I to je pesma koju smo radili ja i Strahinja Drakulić zajedno, pre nego što sam upoznala uopšte Murkesada i pre nego što sam radila sa Milanom. I ja sam nekako želala da ta pesma izađe, jer sam išla na Tubo Open da upoznam Jason Derula i meni je to nekako bilo potpuno jasna pesma. Stani tu? Da. Jason Derulo. Izvini, Jason Derulo. Pardon, moja greška. Možemo da rastavimo. Jason Derulo i ti? Nismo bili nikad zajedno. Ne vuci me za jezik. Ja koji ti? Ne vuci me za jezik. Ne, ja sam njega upoznala. Imali smo priliku da zarađujemo na toj Tubrog Open kompaniji. Njemu se dopala pesma. Ja sam njemu poslala 3 pesme. Mm-hmm. I njemu se baš dopala ova pesma. Tako da je on odabrao zapravo ovu pesmu. Ali sećam se da su nekako svi... Valjda zato što su... Bučke se imala više rock'n'roll. Bjeki isto, producent. I kao bili mi jako čudno kako ovo je baš pop. I ja kao pa jeste baš pop, ali baš je super pop. Čekaj, kako ste komunicirali? Ko ja i Jason ili? Da. Pa čuli smo se nešto prvo preko maila, pa sam ja otišla u Los Angeles, Tubergen se posao u LA i onda smo seli u studio, ja sam mu pustila pesmu, on je tada već čuo, dao mi neke savete šta bi možda mogla malo da promenim, ovako savete za nastup, i onda smo snimali tu kampanju i ispravo. Kako kod tebe to ide sve tako lagano i normalno i prirodno? Ne ide, ja sam da govoriš o... Ja sam slučajno odgovorila na taj mail i onda se sve to desilo. Da, i to je bilo zanimljivo. Ja sam mislila da se nikad neću vratiti u Ameriku, pošto sam ja tamo završila srednju školu na stipendiji za pevanje. I to nismo znali i to ne pričaš često. Ne pričam, da, ne znam što ne pričam. Možda sam nekako uzmano škola. Kao, okej. Okay. Da, ali sam se vratila u Ameriku i onda sam ostala 2 nedelje tamo. Zapravo se kampanja snimala samo 5 dana, ali ja sam ostala kod nekih maminih prijatelja. Izvala profesora s fakulteta da ga pitam gde je da pijemo kaficu. A on je u tom momentu bio menadžer Kim Petras. Ti Kim Petras. Ja i Kim Petras. Najjače priče Iva Lorenz ima ja to. Oda smo mi na Coachella. Odveo me profesora na Coachella. Zamisli koliko dobar profesor. Mm-hmm. Genijalan je. I on je mene uzeo pod ruku i rekao, aj ti sa mnom. I ja otišla tamo u backstage-u, ne verujem šta je moj život, na 42 stepena. Pola sata sam provela u WC-u sa klimom, toliko je bilo vruće. Ti si jedna od retkih Srpkinja koje su uopšte bile na tom festivalu. A bilo je par. Bila je tipa Zorana Hitamra Kalinić ili tako nešto. A dobro. Da. It's a job. Ali nisu bila u beku. Šta je bila u beku? U beku je stvarno jako lepo. Jako je divno, jer ima 42 stepena i imate klimu samo u tom WC u beku. Inače, nemate klimu nigde. Pošto je to na poljani i jedino da ima klimu, jeste zato oni imaju one skulpture silne. Jer u stvari ti unutar tih skulptura imaš klimu. Jer je toliko vruće da se stvarno neki ljudi onesvešćavaju, jer tamo nema ni palma ispod koje možeš da sedneš. Zato postoje sve te kao instalacije umetničke. Meni je bilo jako lepo zato što pod broj 1 nikad nisam zamislila da će to da mi se desi. Meni se to bio kao san. Drugo, način na koji je mene Kim Petras primila, a ja sam njoj stvarno niko i ništa, nekako me odmah prihvatila kao deo svog tima i ja sam znala da mi je mesto. Kao, hoće neko vodu, ja idem po vodu. Hoće neko ovo, idem ja po ono.
taj, to verovanje od mog profesora koji me nije video 5 godina da ja nisam budala i da neću nešto uništiti njemu, ovaj mi je takođe jako značilo i nekako ceo taj proces da ja vidim to na nekom potpuno 10. nivou koji ovde niko nikad nije video. Ja sam šta si stvarno... to videla? Šta, koji utisak ti je? Pa znaš kao Kim Petras dolazi, ona je valjda, pošto je kočala 2 nedelje, ona je prve nedelje nešto svoju Madonu, to je mikrofon, ovaj, pokvarila jer je prosula vodu na sebe i pokvario se i oni su njoj sledeće nedelje došli sa 5 različitih Madona. 5 različitih Madona. Ti ovde jedva dobiješ i nir. Ovaj, tako da je to već bilo kao next level za mene. Količina života koja se menja na toj kočeli, to je najvažniji nastup svakog up and coming umetnika. Či imaš Glastonbury, imaš kočelu i imaš SXSW. Ovaj, tako da ta kočela, tada se baš pričalo o kim, gde treba da ide, šta treba da ide, koji je njen tok karijere, da li će se potruditi da dobiju Grammy, da li se neće potruditi da dobiju Grammy. Ona je kasnije trčala da priča sa vlasnikom Univerzala, direktorom Universal Musica. Ovaj, bila je vrlo fokusirana i ti stvarno vidiš da su ljudi tu jako fokusirani, da je ovaj njihov moment da kao sijaju. I ovaj, videla sam još neke sporedne ljude, prošao Maneskin. Ali da, meni je nekako bilo lepo da ja uživam tu sa njom i da budem podrška svom profesoru i da nekako on bude ponosan na mene što sam dobra učenica, ja kao klasičan štep. A šta misliš do čega je? Do sposobnih ljudi, do znanja, do tradicije? Do grada, do mesta, do istorije tog festivala i do para. A jesi li razmišljala posle kako bi se moglo ući nekako kroz neku saradnju? Šta je potrebno tamo? Da dođeš na kočelu? Prvo, šta je potrebno da dođeš kao izvođač? Drugo, šta je potrebno da dođeš kao pa, običan smrtnik? Da, kao običan smrtnik. Moraš da skupiš pare. To je najskuplji, jedan od najskuplji. Yes. Ja mislim da je karta nešto $500. Ovaj, tada su i hoteli nešto ludo. Mi smo se išli samo jedan dan, mi smo išli kolima do tamo i kolima nazad, jer bože moj, tamo nešto košta ono hotel od 2 zvezdice $900 noć, tako da forget about it. Ovaj, ali da dođeš do tamo, pa moraš biti neka osoba o kojoj se već priča. Mislim da kao već kroz neke showcase-eve, festivale, uspehe nekako ljudi dođu dotle i naravno imaš i dobre menadžere, imaš i dobre bukere, ovaj, koje su zadržani za to, tako da vidjet ćemo, imaju oni neke svoje greške. Mislim da prva ženska osoba koja je bila headliner, da je crnkinja, bila Beyoncé, to je bilo 2022. Veoma skoro. Mislim, jezivo. O, ali kao imaju oni neke svoje propuste, da, koji nisu baš idealni. Exit i backstage ti, priča ide kako? Jo, što mi zvuči kao ti ja sam samo da pričam. A stvarno se stvari dešavaju slučajno. Ja sam... Iva, ti dobro znaš da ništa nije slučajno u životu. A ovo je stvarno bilo slučajno. Ja sam otišla na exit. Ja sam ranije radila za MTV Adriju, pa smo imali emisiju, ali u godinu dana pre nego što sam se ja zaposlila na MTV Adriji, ovaj, da radim svoju emisiju Summer Festival Report, samo otišla sa svojim drugaricom Larom, koja je meni sada kuma. Ovaj, tako smo se dogovorile da smo sada i do kraja života. Je moja sestra povela svoju najbolju drugaricu, koja je ona kuma, koja se ona svestila u prvom redu Guns N' Rosesa. I mi smo mislili da je DJ Ashba bacio trzalicu, međutim ne, ona se ona svestila i onda su je preneli u back, gde je igrom slučaja prošao tour manager Guns N' Rosesa. I onda je on ju izvukao, vratio kod nas u publiku i dao nam je backstage pesme. Da. I ja sam tada imala 16 godina. Kako si iskoristila? Zato što sam otišla u backstage i sedela sa Axl Rose. Šta su pričali? Postavila sam jako dobro pitanje i dao mi je jako dobro, nisam postavila dobro pitanje, on je meni dao jako dobar odgovor za pitanje koje je bilo vrlo pitanje od deteta koji ima 16 godina, a to je koja je tvoja najveća ljubav. I rekao mi je, svaka ljubav je veća nego prošla. I to je baš dobar odgovor. Mm-hmm. I to mi je baš ostalo u sećanju i bio je jako divan i pozajmio je to isto drugarici koja se nasvestila jaknu kad je bilo hladno i bili su jako kulturni i fini i nekako tad sam se izljubila u Exit, a ja sam još odavno ono, bila smrtni fan Guns N' Rosesa i tad sam nekako bila ufazovana, samo jedan dan da nastupam ja na Exitu na Mainu, samo jednog dana da nastupam ja na Exitu na Mainu i desilo se pre 2 godine. Ovaj, tako da, manifest. Exit kao festival i kao nešto što se dešava u Srbiji kao najveća muzička atrakcija. Mm-hmm. Šta misliš, to jest, koji izvođač fali da bi taj festival pokazao svoju moć? Pa fali, ranije smo imali neke baš onako ubitačne headlinere, baš smo imali dobre headlinere, mada možda mi nismo bili svesni u to vrijeme. Znaš, bili su i Monkeys, bili je Missy Elliott, bio je Maloko, bio je
Erika Badu, bio, svakako, svi su bili. Ovaj, mislim da ljudi malo zaboravljaju da jedan dan na Sigetu košta 70 evra, a ja mislim da ceo exit za ljude koji su sa Balkana košta toliko, tako nešto, možda se ja varam. Ovaj, s te strane ja razumijem koliko je komplikovano bukirati. Prvo, mi također nismo u Europskoj uniji, jako je komplikovano da ti ispuniš te zahteve što se tiče Bine. Vidim, nešto sad zvučim kao baš profesionalno music business. Ovaj, tako da s te strane razumem. Na, jeftiniji su neki umetnici kad dođu četvrtkom, skuplji su kad dođu petkom, subotom, zavisi od toga da idu na turneju, koliko su blizu. Ovaj, eto, Ed Sheeran ima koncert sad kod nas na Ušću, ali kao možda bi mogli da ga dovedu na Exit, ali svakako je isto, manje više u istom periodu. Ko bi meni lično falio da bude, ja bi jako volao dođeti pa Tame Impala ili Arctic Monkeys i ponovo, ili tako neki veliki, veliki, ja volim te velike festivalske bendove. Ove Killersi bili su, ne? Da, jesu, bili su one jedne godine, mogu doći opet. Ove, a od ovih ženskih, pa ne znam ko bi mogao da dođe. Nek dođe Kylie Minogue. Wow. Kako flash. Da. Pa mislim da bi mogli nju da bukiraju. Kao, ne može Beyoncé, to im je preskupo. Ali kao... to, zašto ne možemo Beyoncé, zašto ne možemo Kanye West, zašto ne možemo Drake? Calvin Harris je imao tonsku probu 6 sati. I on je meni blokirao Binu. Nije se video moj video Bim kad sam ja nastupala pre njega. Tako da možda zamisliš koji su zahtevi jedne Beyoncé, na primjer. Ovo, to je baš komplikovano. Ja verujem da bi mi to mogli, ali ja stvarno mislim da su oni jako, jako, jako skupi izvođači. I oni stvarno isto biraju na osnovu toga da putuju u sljedeće. Mm-hmm. Da im bude usputno, logično, etc. Pa jeste, da, da, da. Mm-hmm. Zato ja mislim i 1975, kad je trebalo da svira na Arsenal Festu, je bilo isto nešto usput. Pa su na kraju promijenili rutu. Da. Tvoja najveća ljubav sa albuma Svitanje? Tražak nas. Što tako tiho? Tračak nas. Tračak nas, posljednja pesma koju sam napravila i prva pesma koju sam stavila na album. I ima nešto posebno, Milan Bjelica koji je producirao album sa mnom, ovaj, on je nekako isto zaljubio tu pesmu koliko i ja. Mislim da ta pesma bila nekako finalna domina svega toga. Ovaj, tako da sam uspjela da slušam i par panela, ovaj, gdje su pričali neki ljudi o tome kako prave 3D bine. Ludilo. Ovaj, pa sad će da printaju, sad printaju 3D bine, što znači da će kao mnogo lakše moći, bude i rasveta, mnogo će lakše sve da se namesti, kao imaš mnogo više opcija. I šta kažu? Mislim, kao ljudi sad printaju prostorno, i 3D mostove. Koliko je realno da printaju bine? Pa baš i realno, pošto ih već printaju. Da li, kao, koja je veličina bine? Možeš šta hoćeš. Pa kažem ti, printaju mostove. Koja država prednjači u printanju, šta kažu? Nije, to nisu spomenuli, ovaj, ali su baš pričali, su napravili taj neki mali most u 3D u Amsterdamu, pa su sad krenuli da prave i bine, i meni je to nekako baš ludo koliko tehnologija je, čak je se i malo plašim. Ovaj, mada mislim da je, neće stići još da piše pesme na srpskom, ovaj, obzirom na to i da i Google Translate ne funkcioniše baš najbolje. Tako da, polako nama sa AI-om što se tiče muzike. Vraćam se na tvoj album. Godinu dana kasnije, kako si ga danas ti prihvatila, a šta kaže publika? Pa ja sam, meni se bio smučio u jednom momentu. Mislim da je to normalno, da kao sve ti se smuči. Ali ja imam taj moment da smuči mi se i onda izađe i onda je nekako dobio za mene potpuno drugu dimenziju i onda ga ja slušam kao da nije moj. Ovi, onda sam uzmano, wow, što je dobra ova pesma, i kao, a, moje. Ali što se tiče publike, mi je jako drago da ljudi obraćaju pažnju na tekst, da vide da sam se potrudila, da smo ubacili i harfu i gitaru i bas sam svirala u zimi, i najviše mi se dopada što su ljudi primetili te harmonije i te silne, silne, silne vokale koje smo ubacili, koje nekako čine album i čine mene kao umetnika, i to je neki moj pečat u muzici što se tiče mog pravljanja muzike. Ovaj, ali sam se baš to prije, baš sam se iznenadila kada su rekli da je u top 10 albuma 2023. To mi je nekako bilo, pa ne, ja tako nikad ništa ne očekujem, i onda se nešto desi i ja kao, wow. Pesma Hej, nisi više isti. Aha. Ima ovdje jedna linija koja mi ostaje u glavi. Reci mi nešto da umrem baš sad. Mhm. Ali cijela pesma je onako vrlo traumatična. Yes. Cijelo spot sam proplakala. Desilo se. Sve se desilo.
kod mene se sve desilo, da. I za taj spot sam rekla, ja ga ne gledam, nikad ga ne gledam, ne mogu da ga gledam, čak mi sad i malo blago komično, ali sam rekao, ajde taj spot, baš kad sam u tom rastrojstvu, kao, ajde da ga snimimo, ili ću da zaplačem ili neću da zaplačem, i ako ne zaplačem neće biti spota, ako zaplačem onda je samo ta emocija ono full punom parom iskrena. I baš mi je drago, nisam znala da imam tu sposobnost. Ali da, reci mi nešto da ne umrem baš sad, je zapravo kao, samo reci bilo šta. Samo bilo šta reci. Kažeš, izgubljen slučaj. Si ti. Si ti, od čega bežiš. E, posle kada prođe vreme i kada je priča već ispričana, kad je emocija proživljena, je li to onda zanima da li taj neko se našao, da li dalje izgubljen slučaj ili... Pa mislim da to ide nekom internom terapijom. Ako je neko voljen da ide, da se bavi sobom. Ne mora da ide terapiju, samo se bavi sobom. Mislim da je kao napredak lični to koliko se ti baviš sobom. Ali da, od čega bežiš, zavisi od osobe. Mislim da kao uvek znaš, retko kad se desi, sem ako se ne preseliš negde u majčinu, pa stvarno više ne znaš gde je ta osoba, nekako tu se negde nalazi i znaš kao, znaš kako je u nekom smislu. Da li je okej, okay, da li nije okej, okay, valjda. E, mi smo malo društvo, ovdje ljudi vole da pričaju. Vole da pričaju, ali numera udarci, moram da je nekako spomenem. Sad me malo ovo plaši ako kažeš da je se sve desilo. Sve se desilo. Baš sve? Baš, da, ne beži mi od tih stvari sve, ali opet ponavljam, ne mora da bude sve konkretno lična moja priča, ali nešto što sam ja doživala kroz neku tuđu priču, da, nije mi to, mislim da se treba da se kaže, ne trebamo da se kao plašimo. Da, ali ovdje sam te pitala konkretno da li se tebi desilo? Konkretno meni ne bi neko ostao živ. Da. S te strane, da. Malo me brine ovaj deo kada udarci, se sve vrijeme spominje udarci u obliku ljubavi, ali ima tu u momentima i udiranje na fizičku. Nekako je pesma, ja sam tela i spot i muzika oko toga da se fokusira na to da ipak ima nešto, da možeš da se izvučeš iz toga i da možeš da se... da imaš kao neki healing proces svega toga i da može da se desi da bude sve okej, da dobiješ neku podršku s te strane, i taj spot koji smo snimili mi je bilo jako drago što su i sve devojke stale uz mene da bude pozitivna poruka. Znaš, kao baš smo mogli da igramo na tu igru, da kao stalno potenciramo. Mislim da je tekst dovoljno težak da ne moramo sad to i vizuelno da predstavljamo. Da, ovo je vrlo eksplicitna pesma na albumu, možda i najeksplicitnija, zato što toliko jasno govori o ovoj situaciji koja se desila, dešava se i desit će se nažalost kada se dvoje ne nađu, a jedan drugom kažu ovo je u edukativne svrhe. Pa da, a u stvari, je, ovo, da. Ako se ovo nekome desi, ovo ne sme i ne treba. Nikad ne sme, da. I to je jasno da se sad... Nikad ne sme, ali ne sme ni društvo. Najveći problem je što društvo takve stvari podržava. Najveći problem je što je društvo nekako... prva osoba koja vidi tako nešto treba da stane, a mislim da mi malo živimo u društvu gde kad se desa tako neke stvari i drugi ljudi pobegnu jer smo naučeni da to nisu naša posla, a ne možemo sprečavati takve stvari ako nismo ujedinjeni da... Da li misliš da je stvar sa tradicionalizmom, vaspitanjem? Da, mislim da jeste. Pa onda je opravdanje u ovim. I uopšte ne delim na to da li su muškarci ili žene. Mislim da i žene ženama umeju da naude i da imaju neke majke koje nekako žele da usmere svoje ćerke na dobar put koji možda nužno nije dobar put. Isto tako i za sinove. Tako da s te strane mislim da nije, neću da generalizujem da su muškarci ovakvi i da generalizujem da su žene ovakve. Mislim da je to celokupan problem društva koji treba jako puno vremena da bi se to promenilo. Ali zato uvek možemo da kažemo, zato sam neka u pesmi, ne je rečenica. Ne ni reč, ne je rečenica. I nosi jako veliku moć. Jedna pesma mi je bila interesantna. Prvo što govori o periodu odrastanja, jer svima je after nešto što je sastavni deo života kada si klinac i kada ne bereš mnoge brige. Ta pesma naizgled u početku deluje nekako bezazleno, veselo, ali onda se tu dešava neko razilaženje gde ti... Da, to je bukvalno bila poruka. Taj refren što me pitaš gde sam i što nisam na afteru je bukvalno bila, ima i na kraju pesme se čuje porukica.
Ovaj, jako je kažem fuck. Zato što kao ne znaš kako da odgovoriš na takvu poruku. Da li želiš da odgovoriš na nju, ne želiš da odgovoriš na nju, da li hoćeš na taj after ili nećeš na taj after. Kao, šta ćeš na tom afteru ako si sam? What's the point? To u ovoj numeri se eksplicitno čuje nešto što bi možda bio adlib, kaže fuck. Da. Da. Hmm. E sad, ti si sad ovo interesantno obrazložila, ali uglavnom fuck kažemo onda kada mi slučajno u određenim stanjima pošaljemo nešto. A ovo pa kažeš kada to, si dobila. Ali imaš i onaj moment da je kao kasno uveče i neko ti pošalje poruku i ti kao podsvesno želiš da ti ta osoba pošalje poruku. Moraš skupiš tu snagu da ne odgovoriš. I kao često ne skupiš snagu i odgovoriš. I zato je to kao fuck, kao morat ću da odgovorim. A kao ne bi trebao da odgovoriš, ali odgovoriš. Tako da je u stvari to poenta, kao porukica i ti kao gledaš telefon i kao jao, čekala sam ovo, ali fuck sad, šta da radim? Budi pametna. Žene umeju da budu pametne, muškarci često... Zovu na after. Da li bi opet bila s nekim iz ovog posla? Ne verujem. Ne verujem. Ne, možda ne konkretno muzičarem, možda bi bila s nekim drugim. Možda sa nekim, ne znam, neko ko se bavi kamerom ili neko ko se bavi pisanjem ili tako to, ali sa muzičarem nisam sigurna. Da. Uh-huh. Mislim kao čisto zato što mnogo je slično i onda možete da upadnete u taj pattern da kao samo pričate o poslu ili kao da nekako se ispunjavate jedan kroz drugoga, treba da se fokusirate na svoje dela i na svoje stvari. Šta je glavna bolest muzičara? Ego. Da. Koji, ja ga nemam toliko, ali nekad... Mislim, ja se trudim da ga nemam, ali meni je uvek drago. Ja sam ono uvek osoba koja kao kad vidim da neko uspe, ja kao plačem i opet ono sam sećam se kad je kao krenula ta osoba i to. Ovaj, tako da ja mislim da je problem... Mislim da je problem da kao što se tiče muzike moraju ljudi da budu strpljivi, da znaju kad je čije vreme. I da je jako bitno da pustiš da bude nečije vreme i da taj neko pusti da bude i tvoje vreme i, ovaj, i da se tu nekad dešavaju neki sukobi i da je samo poenta da se podržavate i da budete strpljivi. Mislim da Blake Lively i njen muž imaju taj moment da kao ona snima film, pa on snima film, pa ona snima film, i to je super i kao njima funkcioniš. Imaš ljudi koji funkcioniš, imaš ljudi koji vole da rade, kao da idu na posao zajedno i da idu kući zajedno i da sve rade zajedno. Ja mislim da je bitno da imaš tu kreativnu slobodu, pogotovo ako si umetnik, a umetnici često umeju da budu malo luđi i slobodniji. Da li je onda ego najveći problem ili je problem nešto drugo? Pa može da bude sve i svašta, može da bude i odrastanje, može da bude i smer u kome ko hoće da ide, možda neko hoće da ide u jednom smeru, neko hoće da ide u drugom smeru, ali ovako, ne samo iz mog iskustva, nego generalno ovako i kad vidim, mora da bude taj neki stub i da kao znate da idete ka nečemu zajedno i da budete strpljivi, ali da ego tu često ume da pravi neke probleme. Da. Znači, gradivna komponenta. Pa da, sad zavisi, ono sve utiče, mislim, kao i svaka veza, znaš, mislim, ne mora to samo da bude muzičar sa muzičarem, to možda bude i neko ko, ne znam, je odlučio da bude majka pa se predomisli, pa onda hoće bude karijerista, pa je kao teško njemu da prihvati da ona sad hoće da bude boss bitch, ovaj, ili obrnuto, ovaj, da kao neko bude s nekim ko nije toliko ambiciozan, pa postane ambiciozan, pa se nikad ne vraća kući, pa ti možeš prihvatiti da to isto neko ko hoće da obezbedi celu familiju. Ovo je to jedini način na koji to ume da uredi. Tako da se to, ne bi ja to svela samo na muzičare. Recimo baš kod ove numere, taj poziv da se, da žena pozove da... Aha, ajmo da mene da se nagle prozori. Pa jeste, zato što nekad imaš ti taj moment da kao, ja uvek kažem, ima taj moment da kao ljudi samo kaže, ja ne znam da li se on meni sviđa, da li se ja njemu sviđam i to. Pa pitaj. Ma znaš. Samo pitaj. Ma znaš, osjeća se, znaš, uđeš u prostoriju, znaš, samo malo treba slušaš svoju intuiciju, malo treba da osjećaš. I nekako znaš, mislim, kao često se dešava da ti se dopadne neko kome se ti isto dopadaš. Kao te atrakcije se dese prirodno, ovaj, barem iz mog iskustva. Naravno, desi se nekad da imaš neku neuzajamnu ljubav, ali kao uglavnom osjetiš i kao i ako osjetiš, što sad ne bi ti bila ta osoba koja kaže, e, slušaj, sad idemo, kao, idemo. I kao, idemo da vidimo gde će ovo da vodi i šta ćemo mi sad radimo, ali kao, ti se meni sviđaš. Ja što sam ja bila jako stidljiva, ovaj, kao mlađa, i onda sam vremenom naučila da kao, sve je okej, okay, sve je okej okay pitati, sve je okej, okay, znaš kao, ništa ne možda izgubiš. Mm-hmm. Šta će neko kaže, ne, pa dobro. Ne vezu. Idemo dalje. Da, mislim da su dečaci više naučeni da prihvate to kao da im neko kaže ne, a mi nekako nismo toliko naučeni. Da, mislim da je baš obrnuto. Da oni ne znaju da mi znamo. Pa
Pa ne znam, nekako devojčice sam, malo nas je više strah da, da tražimo neke stvari iz nekog nepoznatog razloga. Ja se baš, mislim, ja i dalje, meni tako toliko dugo vremena trebalo da naučim da kao vratim hranu ako naručim nešto i neko mi donese nešto pogrešno. Meni to bila trauma. I trebalo mi je baš dugo vremena i onda sam vremenom tako te neke banalne stvari učila da kao, aha, ne, okej, okay, kao nemoj da ti bude glupo i to. I onda sam vremenom iskapirala da kao, pa ako ti se neko sviđa i ako osjećaš nešto, samo reci. I prvi put kad sam to radila, rekao je ne. Da, bila je srednja škola, bila je ekskurzija, sve je okej. Okay. Ja sam na kraju rekao, samo mi reci, ali ti se ja sviđam. I on je rekao ne. Ja sam rekao dobro. I to sam preživjela, jedna sam bila uzmano, sve ću sad da preživim, sve je okej. Okay. Kako te uhvatiti? S koje strane ti prići? Prebrza si, preaktivna si, mnogo toga znaš, neke iritiraš, šta te briga, stvaraš muziku, na svim svetskim festivalima si... mnogo volim da te vidim, da mi dođeš ovde. Mnogo volim da te vidim kad izađemo uveče. Kad izađemo uveče pa slučajno sretnemo, jer znam da smo istomišljenici kad smo na istom mestu, sve mi je to super. Ali reci ti meni, dobra moja, dakle, Kenija. Short story long. Kenija je bilo ludo putovanje da su moja drugarica rekla sada ili nikad. Mi smo se verile. Moramo da idemo na put sve zajedno. Ja sam nekao, ali ja moram da idem na pesmu za Euroviziju. I onda sam ona nekako povukla sa sobom. I ja stvarno svima savjetujem da idu na safari. To je toliko dobro iskustvo. Mislim da niko više nikad neće imati želju da idu bilo kakav zoološki vrt nakon toga. Jer kao ti si ispred tebe kao tri lavice i ti si u fuzonu, wow, priroda, ludilo. I kao ti to gledaš. Jako je drugačije nego ovde. Ja sam očekivala, bila sam u Indiji ranije i onda sam mislila da je to nekako slično, ali nije baš toliko slično. Nismo baš mogla da idemo gde nam se ćefnulo, dosta je drugačije. U Indiji nekako nisam imala taj doživlje da me svi konstantno gledaju. Ovde nekako bilo to, a malo smo i mi došli kao Powerpuff Girls, ovo je plava, ovo je smeđa, ja sam crvena i kao šta da radimo. Tako da s te strane bilo je super, su imali našeg druga koji je ranije živao u Srbiji i priča srpski, ali iz Kenije, ali je 10 godina živeo ovde, tako da nas je on vodio svuda i onda smo stigle stvarno za 2 nedelje da vidimo sve i svašta. Mm-hmm. Da, i to su moje 2 najbolje drugarice s kojima bi išla na kraj sveta. I šta Kenijci znaju što mi ne znamo u Evropi? Znaju da nemaju nikakvu plastiku i da im je sve biodegradable. Ja to nisam znala, oni bukvalno nemaju, njima se sve kao otopi i nestane, oni uopšte nemaju nikakvu plastiku. Da, tako da to me jako iznenadilo i znaju da imaju čist vazduh, iako deluje kao da je prljavije nego ovde. Mm-hmm. Eto šta znaju. Gde si sledeće? Šta se dešava s muzikom? Sa muzikom želim da pravim drugi album, hoću da radim neke fičere. Mislim da sam dovoljno vremena provela sama u studiju, super mi je što imam Andriju. Andrija je ono moj nekako brat koji neko drugi ga rodio, ali je moj. I volila bi da radim sradnje sa dosta ljudi. Ko bi ti bio guilty pleasure na albumu? Samo zato što ga znam i mnogo volim i mislim da bi bilo jako zanimljivo. Malo smo čak i pročeskali o tome. Igor Nući. Jer sam se ja uvek pitala i to sam mu jednom rekla i rekla sam Igore. Zašto? Jer on pušta mi je tako nekad svoje pesme, ja sam njemu puštala svoje pesme. I jako odjavljamo, kažem, idem snijem harfu, on kaže najčas. Jako zanimljivo na našem tržištu sa svuda u svijetu je kao normalno da ne znam, ono, Travis Scott i Rosalija naprave pesmu ili da ne znam, Migos i rade isto sa nekim ili da James Blake snima sa ovim, sorry. A kao kod nas je to nespojivo. A kao mi se svi družimo i znamo i gotivimo. I što bi sad to bio problem? I mislim da bi on mogao mene nešto naučiti, da bi ja mogla njega nešto da naučim i to bi mi baš bilo nekako... mislim da bi bilo neko zanimljivo iznenađenje. Iznenađenje. A šta je očekivano kad je se radnja u pitanju na albumu? Šta bismo mogli? Šta bismo mogli? Mogli bismo svašta. Mogli bismo Filip Baloš, mogli bismo Zoe, mogli bismo Tam, mogli bismo Za Plus Plus, mogli bismo Dževenik, mogli bismo Mijač, mogli bismo... Mijač Za Plus Plus. Mijač je veliko iznenađenje. Mijač je toliko vredna. Toliko divna jedna devojka. Ja jako volim vredne ljude. Mi se ne poznajemo uopšte toliko. Imala sam priliku možda 2-3 puta da se uhvatimo. Ali ona je tako vredna i Lockroom je tako dobar producent. Ja volim ljude koji konstantno izbacuju muziku i koji konstantno rade na sebi. Tako da pun gas za Mijač. Ko je dečko, devojka koji obećavaju na sceni kod nas? Dečko koji obećava Matija Cvek. Da. Obavezno. To je čovek koji će pevati do kraja života. I treba da peva do kraja života. Retko ko se takav rodi. Što se tiče devojaka, ima ih dosta.
dobre su, super su. Ja bih volila da napravimo nešto malo kao Moulin Rouge. Ali eto, Mijač je super, Zoe je super. Koga još imamo? Gledam nekog kako baš onako ubitačno peva. Jer mislim da imamo manjak te tih balada. Nešto se desilo. Do rupa je. Javite se. Pa ne, stvarno, nema nekako, ima sad odjednom, nema nikoga ko peva balade i ko ima to, kao ko ima 20 godina. Tako da bi volao se pojavi neko takav. A što misliš o Kali? Jo, Kali je super, Kali je producent. Par puta smo se srele i ovaj... Njen album je dosta interesantan bio prvi. Čim se pojavila, ona izbacila album i imala je balade. Da, ima jako zanimljive melodijske linije. Mm-hmm. Da, ima jako... Ali ja sam mislila više baš na one nekako magazin... znaš kao, treba mi neki ženski Dino Merlin, ženski Oliver Tagojević, nešto tako, da, u tom smislu. Fali nam nekih baš jakih pevača. Zorija, brate, Zorija. Izvinjam se što kažem, brate. Nije kultur. Ali Zorija treba da izbaci album. Zamisli to. Zamisli Zorija u MTS dvorani s orkestrom. To ima smisla. To, ne da ima smisla, to je rasprodato. A ti? Gde si ti rasprodata? Ja sam rasprodata. Ovdje. ne, ja bih voljela Doma omladine, voljela bi Teš Majdan. Ja bih jako voljela da snimim nešto s orkestrom. Ja sam se zato bila i prijavila za Beogradsku proleće, jer je to bila moja prilika da budem s orkestrom. Pošto sam ja to ludoče kovela i snima harfu u dnevnoj sobi. Ali tako nešto, da. Ja bih voljela da pravim albume. Ja volim da nešto bude duga priča i da ima Dadoša. Hvala ti što si bila ovde. Hvala tebi. Hvala ti na sjajnoj pesmi Dom. Hvala tebi. Ostani ovde na sceni. Potrudit ću se. Sljedeći put se vidimo kad izađe drugi album. Tako je. I ovog leta na festivalima. Tako je, sigurno. Ideš negdje sa mnom, treba vidimo negdje zajedno. Hoćeš u Sarajevo? Hoću. Ajde. Uživajte u emisiji, pa ako nas sretnete negdje na nekom festivalu, priđite, saznajte nešto od Ive. Ja sam mnogo saznala, to je ona, izuzetno sadržajna osoba, muzički, pretalentovana, dakle, ma nemam reći za tebe. Stop. Zaista nemam reći za tebe i malo sporije priče da ljudi čuju sve što kažeš, a imaš mnogo toga da kažeš. Zaista. Uzbudila sam se. Do sljedeće emisije, hvala na pažnji.